ovo je bukvalno kap koja je prelila čašu. Znači, nameštaju se tenderi za rekreativnu nastavu, namešta se ukidanje da bi ona progurala neku pekaru, ukidanje užine. Se do dan danas javlja kao problem jeste ta prosto netolerantnost njena prema nama roditeljima. Za bilo kakvo pitanje, bilo kakav zahtev se doživljava kao lični atak na nju. Mi ovim putem molimo ministarstvo, odnosno zahtevamo od ministarstva da nam dodeli nekog direktora, pa čak i prinudnu upravu, nebitno šta god, mislimo da je bolje za saradnju od ovog rešenja koje je trenutno. Među vremenu dok sam ja kuvala kafu, ona je ušla u kuhinju i zatvorila vrata. I ona me pitala, Vera, znaš li ti kako izgleda zemlja na Bežaniji? I kaže, šta je ovo, šta hoćete sa tim da kažete? Čemu ovaj razgovor ovakav? Ako ne znaš kako izgleda, počne da se navikavaš na tu zemlju, treba će ti vrlo brzo, jer ja nisam plašljiva. I u tom trenutku izašla i zatvorila vrata sa sobom. Znači da me neko preti sa smrću, poznato je da je Bežanija i Bežanijsko groblje veliko. Mnoge kolege ucenjivale da napuste sindikat, pa je onda došlo do incidenta gde je jedna tetkica završila u bolnici zbog tog uređenja. Neke kolege su pod pritiskom morale da napuste školu, drugima je pretila nedavanjem potpisa za kredite. Naši utisci sastanka su takvi da su oni već delimično i većim delom i upoznati sa svim dešavanjima u našoj školi, da oni sad nemaju neke ingerencije u smislu da predlože razrešenje direktorke. Mi smo negde prosto i hteli da istaknemo da je koliko je to naše nezadovoljstvo i zaposlenih i roditelja, time što je već došlo do ozbiljnog razmatranja da od 1. septembra ne šaljemo decu u školu i da zaposleni od 20. avgusta ne krenu u nastavu.